Poštovani prijatelji, pomaže Bog svima. Dobrodošli u emisiju Pitanja i odgovori u kojoj doktor Miroljub Petrović odgovara na vaša pitanja. Doktore Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogao, hvala na pozivu. Javio mi se Slobodan Petković iz Republike Srpske. Napisao je jednu lepu pesmu. Ovu emisiju ću početi njegovom pesmom. Pragmatiko se redovno prati da se u životu ne pati. Pitanja sad stižu sa svih strana, ali Miro mahom odgovara. Kritičari zalete se često, ali ih Miro pošalje na pravo mesto. Tu je naš Sale, britka sablja znate, urednik je kakvog u Srbiji nemate. Računa on vodi o svemu, samo nekad ima malo tremu. Sve za slavu i naš srpski rod, nastavite tako i nek vas čuva dragi bro. Hvala Slobodanu, sviđa mi se, svaka čast. Da ne bi mi dužili, krećemo, pošto imamo malo vremena, a puno pitanja. Inače, kada on kaže u pesmi sav srpski rod, potim se podrazumaju svi koji su potomci, duhovni potomci Noevog sina Sima ili Šema, koji je bio patrijar. Znači, nije, kako kaže apostol Pavle, nije Jevrin koji je po telu Jevrin, nego onaj koji je po duhu. Tako isto nije Srbin onaj koji je po telu Srbin, nego po duhu. Znači, Srbin je duhovna kategorija. Kada kaže srpski rod, misli na sve one koji hoće da žive prema zakonima koje je Bog dao preko Adama, Noja, Nojevog sina Sima, Avrama, Isaka, Jakova. Jer u Bibliji se Bog naziva Bog Avrama, Isaka i Jakova. To je vrlo bitno. Veliki pozdrav za voditelja Sašu i profesora Miroljuba. Kako ovo lepo zvuči. Da li je istina da instrumenti poboljšavaju funkcionalnost našeg mozga? Ima dosta studija na tu temu, pa me zanima vaše mišljenje. Pa sigurno da ljudi koji se bave muzikom su mnogo sposobniji da razumiju duhovne stvari. Tako da bi muzičko obrazovanje kroz pevanje ili sviranje nekog instrumenta trebalo da bude aktivnost svakog đaka, svakog učenika. To je moje mišljenje. Pozdrav za doktora Miroljuba i Sašu Stankovića. Imam pitanje za doktora. Imam 20 godina i zbog nezdravog života od prethodnih godina sam pre 6 meseci zaradio izraslinu ispod brade sa leve strane. Na privatnoj klinici su mi uradili snimak vrata i rekli da je u pitanju limfna žezda, da je ona izašla zbog jake upale grla. Pio njihove antibiotike i sve što su mi dali, to mi je malo pomoglo, a onda sam prešao na biljnu hranu, na zdravu hranu i počeo sam da budem fizički aktivan. Ona se smanjila, ali je i dalje tu, vidno je manja i mogu je napipati ispod brade. Međutim, pojavio se još jedan problem. Pre 6-7 dana sam počeo imati problema sa gutanjem i često mi se javlja tu bol u levoj strani vrata, možda čak ispod te žlezde. Ne znam šta je u pitanju, da li je ovo zbog nje i tako dalje, ako može neki savjet. Možeš da stavljaš obloge od ricinusovog ulja, znači zagreješ ricinusovo ulje, da bude onako blago toplo, staviš na neku gazu, preko toga staviš neku kesu zato što ricinus ostavlja fleke koje ne mogu posle se operu i možeš da stavljaš na to mesto obloge od ricinusovog ulja preko noći, možeš preko dana u trajanju nekoliko sati, više puta. Možeš da uradiš program čišćenja organizma, znači da očistiš i creva, da očistiš krv. Imaš u kratkoj knjizi Čudo izlečenja na sajtu zakonizdraja.com kako da očistiš, možda koristiš prirodne antibiotike kao što su beli luk, echinacea ili preko tinktura Imunotonik, Imunoplus koje možeš sam da napraviš, a možeš i da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. Možeš da koristiš raketno gorivo, imaš recept na internetu i to će da se povuče. Nemoj mnogo da čačkaš taj deo tela, da ti stalno nešto napipavaš po ceo dan, jer kad iritiraš kožu onda može da dođe do određenih problema, jer delovi kože koji se više iritiraju, one su sklonije upalnim procesima. Ako imaš nekih pitanja, da ti nešto nije jasno, možeš se javiš na moj mail, imaš ga na mom sajtu miroljupetrović.com. Zašto u ljudima postoji tolika količina ljubomore ako napreduješ u životu? Pa ljudi su tako učeni, ljudi su naopak učeni i onda kada je neko bolji, ljudi nisu učeni da oni slede taj primjer pa da se raspituju kako da budu bolji i da i oni budu bolji, nego su ljubomorni, zato što su tako naopako naučeni. Znači, to je da su ljudi drugačije učeni, ne ponašaju se svi tako. Postoje ljudi koji su učeni drugačije. Tako da... A kako ti ljubomorni ljudi da pobede tu ljubomor? Trenirao se, mole Bogu. Pa ne, on mora da radi na sebi, on mora da se... Vidiš, ljudi koji su nesposobni za život. Oni su nesposobni za život zato što su naučeni stvarima koje im nikad neće trebati u životu. I naopako su učeni mnogim stvarima. I pored toga što su učeni da budu nesposobni za život, iako oni koji ih uče često misle da ih uče pravim stvarima, oni su takođe učeni da za njihovo stradanje i za njihovu nesreću nije krivo to što su naopako učeni i to kako žive, nego je neko drugi kriv. I kroz celu istoriju ti si imao da su stalno Jevreje optuživali, jer Jevreji su se uvek bili najbolji. I oni su bili najviše proganjani. Svi okolni narodi su mrzeli Jevreje, jer su Jevreji u svemu najbolji. I to je onaj model koji imaš na početku kada je Kain ubio Avelja. Izveštaj kaže da je Avelj radio dobre stvari i napredovao. A Kain je radio loše stvari i nazadovao. I onda je Kain skočio i ubio Avelja. Znači, nije on vidio ovaj radi ispravne stvari, daj da radim ja ispravne stvari, pa da ja napredujem. Nego, ajde da ga ubijem. Lakši put. Tako i danas ljudi kažu, oni neće kažu, vidi kako Jevreji žive, daj mi da živimo tako, pa da budemo uspešni kao oni. Nego, ajde ih ubijemo. I to ti je i na individualnom nivou. Kad je neko u nečemu uspešan, ovi neradnici, bitange i tako dalje, ne svi, ali ti razbojnici, a koji su agresivni, koje nema ko da dovede u red, da im zavrne uši. Nemamo zakone. Pa zato što je demokratija. Jer u demokratiji što si gluplji, što si pokvareniji, što si bezobrazniji, što si prljaviji, to dobiješ veći medijski prostor. Razumeš? Tako se... Tako funkcioniše satanokratija ili demokratija. Znači to je uspeh u... I ako hoćeš da iskočiš na naslovnoj strani nekog demokratskog lista, treba da budeš budala. I oni to odmah stave na naslovnu stranu. Kad si čuo da je neki pametan čovjek iskoči na naslovnoj strani. To su retki slučajevi. Postoje neki pametni ljudi koji glume da su demokrate, pa iskoče na naslovnoj strani. Razumeš, ali generalno demokratija je koncept promovisanja svega najnemoralnijeg i najdestruktivnijeg. Šta ti imaš, ajde mi reci u jednoj demokratskoj državi šta ima pozitivno. Ajde reci jednu stvar. Reci jednu stvar u demokratskoj državi gde se ulaže u nešto pametno. Jednu stvar. Sad će neko kaže, pa čiste se ulice. Pa dobro, eto, čiste se ulice. Čiste se ulice u gradovima. Pa gradovi ne treba da postoje. Čiste se ulice u gradovima. Razumiješ? Mislim, šta se radi u demokratskim državama? Ajde, reci jednu pozitivnu stvar. Ovaj svet je stvoren zbog stvaranja dobrih ljudi. Aj reci jednu stvar u demokratiji gde imaš stvaranje dobrih ljudi. Jedno i to imaš u Americi. Ali pitanje dokle će to da bude. Gde mogu određeni ljudi koji drugačije misle da mogu da se razvijaju. Kao što su Amiši. Kao što su neki konzervativni hrišćani. Ali to, pitanje dokle će to da bude u Americi. U Srbiji isto to imaš još u Evropskoj uniji, to ne postoji. Mislim, postoji u nekim tragovima. Ti kad pogledaš kako žive Jevreji u Evropskoj uniji, oni žive po nekim kvartovima koji su totalno blokirani, odvojeni, razumiješ? I to je pitanje dana kada će da ih proteraju odatle u Evropi. Evropska unija je antisemitizam u velikom porastu. Oni su se malo smirili, razumiješ, posle Drugog svjetskog rata, ali... Tako da, to su trendovi koji postoje od uvek, da ljudi koji su pametni, napredi, drugih imaju ti koji ih mrze, a ova većina, oni neće da se nikome zamere, oni ćute sa strane, nemoj meni da diraš, ja sam neutralan, ja, razumeš. On navija za ono koji je prvi na tabeli. On je lojalan svakoj vlasti. To je ta rulja. Tako to funkcioniše. Jer možete da pitate Miroljuba šta on misli o krvnoj osveti, jer ona donosi nenormalan život za sve potomke, ono koji je započinje. Šta mislite o krvnoj osveti? Pa krvna osveta je isterivanje pravde u državi u kojoj nema pravde. To je krvnoseta. Znači, prema biblijskim zakonima, onaj koji izazove smrt, on treba da bude kažnjen smrtnom kaznom. Onaj koji promoviše smrt, on treba da bude kažnjen smrtnom kaznom. Ti si imao na primjer, za vreme turske okupacije. Razumiješ? Turke nije interesovalo šta se radi po tamo nekim selima gde žive Srbi. To njih nije interesovalo. Njima je bilo da oni dođu da pokupe harač, šta oni gore rade po selima, jer uglavnom su Turci živjeli po gradovima, a Srbi su živjeli po brdima, po planinama. A oni su živjeli, Turci su živjeli lagodno u gradovima. Iako kod nas Turaka nije bilo, u pravom smislu reči. Ti koji su živjeli po gradovima, koji su zvali Turcima, to su bili potočeni Srbi, ili poturice. Znači, Turaka ovde praktično nije bilo. Retko koji Azijat je ovde bio. Znači, ovde su živjeli, razumeš, potočeni Srbi, po gradovima. Begovi. Ti, Jagi, Begovi, to su sve bivši Srbi. Kad su Turci dolazili, prvi koji su se turčili i prelazili u islam, to su bili ti velikaši, uglavnom. Da bi sačuvali svoje privilegije. Jer Turci njima kažu, vidi, ti se poturčiš, postaješ musliman, promeniš ime, sve ostaje isto, i zemlja, i ovo, ti si dalje tu knez, nisi više knez, nego si Jaga. Samo se promene termini. I onda su Srbi živjeli uglavnom po brdima, a Turci po gradovima. I onda, kad je bilo bezakonja među Srbima, gore po planinama, po brdima, po planinama, po selima, neko nekog ubije, neko nekog opljačka, ko će sad tu da primenjuje zakon? Kad je država Turska, Turke boli uvo šta rade Srbi, nek vade oči, nek se kolji, ko će koga da pljačka. Mogu sad Srbi da se žale Turčinu, opljačko me ovaj Srbin. Ma, briši bre, ne interesuje šta vi radite, radite šta hoćete. I onda je bilo bezakonja, bilo je pljački, bilo je ubistava, bilo je svega. I onda ovaj ovoga ubije, onda ovi ubiju njemu, razumeš, ubiju nekoga iz njegove porodice. I onda je to bila krvna oseta. I onda kad je došao Šćepan Mali, na primjer u Crnu Goru, on je zaveo red. I rekao, nema krvne osvete. Koga uvati u krvnoj osveti, bit će likvidiran. I ne samo on, nego cela njegova familija koja ga podržava. I to su poznati primjeri. Tamo neki tip je ubio nekog iz krvne osvete, razumeš, im Šćepan Mali sazna. I on dođe u kuću tog ubice i kaže, gde je ovaj vaš ubica? Kaže, ne znamo. Imate 2 dana da ga nađete. Znači, ja da pravim red u vašoj kući, to je vaša obaveza. Ako ga ne nađete, za 2 dana ima da vas popalim i od vaše kuće ću napraviti smetlište. I sad ću da vas likvidiram. I ovi ga našli za par sati. Razumeš? I doveli ga ko Šćepana. Jel' tako, odrečko, šta ćete? Jedno su otac i brat morali da ga obese na drvo. To je vaš posao da vi se obračunavate sa zlikovcima u vašoj kući, a ne da ja dolazim tu da ja pravim red u vašoj kući. I onda je on zaveo red. Razumiješ, on je ukinuo krvnu osetu. Mislim, krvna oseta je isterivanje pravde u državi u kojoj nema pravde. Razumeš? Razumeš? To ti je sad... Ti imaš, na primjer, u kanonu Leke Dukađina, čuvenog srpskog junaka. Za uvredu se gubila glava kad ti nekom atakuješ na dostojanstvo. Uvredu? Za uvredu. Ti, na primjer, prođeš pored čoveka i zamaneš ovako kao da ćeš da ga udariš. Ali drugo je kad ti sad šališ pa nekoga črkneš i ovo, ali tu u stare vremena si morao da paziš kako se šališ. Da ti prođeš pored čoveka i ovako mu zvizneš šljagu da mu padne kapa s glave. To je, brate, gineš, na keca gineš. Ti atakuješ na njegovo dostojanstvo. A ti imaš ove ustaške medije po Srbiji i po svetu koji pljuju, koji lažu, koji ubijaju ljude oduzimajući im dostojanstvo. Šta ti tu možeš? Da ti uzimeš pravdu u svoje ruke. Razumeš? Pa šta je bilo da ja uletim u blic, razumeš, za ono što su me pljuvali i da ja uzmem pravdu u svoje ruke? Vrati, bio bi uhapšen i za glavu bi u zatvoru. Razumeš, i u Kurir, i u Srpski telegraf i ostale goveđe medije koji su me pljuvali, razumeš, ove portale goveđe. Znači, to je takve, znači, to ti je demokratija i ti ne možeš sada uzimaš pravdu u svoje ruke. Ti možda uzmeš pravdu u svoje ruke, ali rizikuješ da ćeš da budeš sankcionisan. Znači, moraš da trpiš. Kad živiš u državi u kojoj je bezakonje. Mislim, možda bude mnogo gore, u Srbiji je super, kako je u drugim zemljama. I onda su ljudi u stare vremena bez zakonja uzimali stvar u svoje ruke, jer računaju Turci neće da se mešaju što se mi koljimo između sebe. I onda oni ulete i ubijaju ovo, ovome, ubiju ovo, ovome. Razumeš? I onda on neće da ubije njega, nego ubije mu sina. Da ga najviše zaboli. Razumeš? I onda ovi gledaju koga će njegov od njegovima da ubije. I onda imaš slučajeve, čovjek ne smije izađi iz kuće. Ne smije izađi iz kuće. Jer ga ovi vrebaju. Ne smije da ode iz jednog sela u drugo, ovi ga vrebaju da ga ubiju. Ima poznati događaj, neki Turčin je dugovao krv nekim Srbima. Turčin Srbima? Da, taj Turčin je ubio tamo nekog Srbina i sad ovi Srbi su ga čekali kad će izađi iz kuće da ga ubiju. I to non stop čekanje? Ma, to su bile straže, čekali ga da izađe iz kuće. Razumiješ? I jedan dan on izašao iz kuće. I ide on, razumeš, kako se zove, iz kuće i on prolazi i sav srećan. Razumeš? I oni ga vide i da li će da ga ubiju, da li neće i nešto se tu, ne znam šta je bilo i on im prođe. Ali oni znaju da on će da se vrati. Ne znam da li je bio kraj dana, pa je bila neka pomrčina. U svakom slučaju nije se dobro vidjela, ali vidjeli ga on sav srećan, ide, razumeš, na konju. I sad znaš da ga ne promašaj, kaže, on će opet morat će da se vrati kući. Jer znaju oni da živi. I sutradan, bilo negde pre podne, on se vraća tim putem. Ovi ga čekaju. I on sav snužden, ono, ko pokiso, razumeš, ono. Razumeš, ide na konju, razumeš, ono i konje. I ovi iskoče pred njega, razumeš, ovi. Bila njih trojica Srba, razumeš, puškama, znaš da ga ubije. On ništa, ne reaguje, brat. Kaže, ili čoveče, šta je s tobom? Oni gleda. Kaže, ti ne reaguješ, šta ćemo te ubijamo? Kaže, znaš da si nam dužan krv. Kaže, znam, ubite me, kaže. Kaže, šta je s tobom, si lud, kaže. Kaže, znaš, sramote da ubiješ ludog čoveka. Razumiješ, ludog čoveka da ubiješ, to je, osramotio se, ubije junaka ako si junak, razumiješ, a ne ti ubiješ ludaka, razumiješ. Možda ovaj pobenavio, poludeo. To je im čudno bilo. Razumiješ, jer nisu, znaš, jer ludog čoveka ne, sramota da ubiješ ludog čoveka, da ubiješ ženu, da ubiješ bolesnika, to je sramota, razumiješ. Nego ako si junak, ubij sebi ravnog, razumiješ. Kako se zove, pa kaže, šta ti je, šta je s tomu, kaže, si poludeo? Ma kaže, ne, kaže, nego, pošto po islamu može da imaš 4 žene, razumiješ, po islamu, tako je Muhamed odredio. Kaže, nisam, kaže, ništa poludeo, nego, kaže, ja imam, kaže, 2 žene, imam jednu ženu koja mi je mila i draga, i imam jednu zlu ženu. I ova živi u ovom selu, a ova živi u ovom selu. I kad idem kod ove žene što mi je mila i draga, ja sam srećan. A kad se vraćam poslije kod ove zle žene, gde živim, kaže, nije mi dobro, kaže, ono kaže, ne ide mi se kući. I kaže, ako me ubijete, kaže, učinit ćete veliku stvar, kaže, spasit ćete mi život, kaže, od ove zle žene. Kaže, bolje da me ubijete nego da se vraćam kod njega. I ovi se gledaju, ovi Srbi, razumiješ? I ovaj jedan koji je bio tu najstariji, ovaj Srbi kaže ovako, vidi ovako, Turčine, slušaj dobro. Mi ćemo da ti oprostimo život i više nećemo te čekamo na ovom putu, ali da uradiš jednu stvar. Znači, sad kad dođeš kući, da oteraš ovu ženu, ovu zlu ženu da oteraš i mi te više nećemo čekati, oprostit ćemo ti ovo što si ubio našeg brata. Znači, da odeš i da ovu ženu da oteraš, jel važi? Kaže, može. I oprostili mu krv. I to je Marko Miljanov zapisao u knjizi Primjeri čojstva i junaštva. I on otišao i otarao zlu ženu. Spasili ga sebi. Tako da tu kad je krvna osveta u pitanju, bilo je puno ovako zanimljivih događaja. Znači duplo spasenje. Spasenje duplo. Duplo spasenje. Poštovani, pre svega bih htio pozdraviti obojicu i poručiti vam da samo tako nastavite sa radom i da ne odustajete. Imam jedno pitanje za doktora Miroljuba. Znam da je govorio, nisam do kraja shvatio, radi se o alkoholnom vinu u misnom slavju. Radi se stvarno u originalu Svetog pisma o alkoholnom vinu ili o prirodnom soku od grožđa, pa je usled raznih prevoda tumačenja sok zamenjen alkoholnim vinom. Ima još 4-5 pitanja za to. Vi ste pričali to, detaljno ste pričali, poštovani, to ima... O tome smo govorili, tako da... Tako je, ima, jeste da je bilo ranije, ali ima odgovor detaljno, objasnio. Mogu da ponovim ako ćeš. Pa možete li u kratkim crtama? Evo, u kratkim crtama da ponovim. Znači, u originalnom hebrejskom tekstu postoje dva termina koje se kod nas prevode sa vino. Postoji sok u grožđu. On se na hebrejskom kaže tiroš, znači sok u grožđu. I postoji isceđen sok iz grozda. On se zove jajin. Znači tiroš i jajin. Tiroš je sok u grozdu, a jajin je sok koji se iscedi iz grožda. Taj isceđen sok, jajin, može da bude pokvaren kad se usmrdi, kad je alkohol, kad postane alkoholno vino, i postoji taj jajin koji nije pokvaren, bezalkoholni. Tako da u Bibliji se spominju tri stvari koje se u našem prevodu prevode sa vino. Sok u grozdu koji nije pokvaren, isceđen sok iz grozda koji nije pokvaren i isceđen sok iz grozda koji je pokvaren. To je ovo što ljudi svi piju, alkoholno pa polude. Mora da se konsultuje originalni tekst i mora da se vidi kontekst kad se kaže jajin, da li se misli na pokvaren sok iz grožđa ili ne pokvaren. U Bibliji jasno kaže, kad ko nađe sok u grozdu, u knjizi proroka Isaije, i kaže ne kvari ga jer je blagoslov u njemu. Znači nemoj da kvariš sok u grozdu. Mislim da je 65. poglavlje knjige proroka Isaije. Ili 64. Kraj priče. Suludo je da mi pravimo, da cedimo sok iz biljke, iz nekog voća i da ga pustimo da se pokvari. I da to posle pijemo. A to danas svi piju. Uzmu šljivu, stave u bure da se usmrdi i onda peku to i prave od toga rakiju. Napitak od kog će da polude. I to piju. Ali mi živimo u svetu ludaka. Sad ćeš ti nekom ideš da objašnjaš ludacima. Razumiješ, to ti je dok da odeš u bolnicu Laza Lazarević, ona je među ludaki i ti ćeš njima nešto da objasniš. Planeta Zemlja ti je jedan veliki Laza Lazarević. Jedna velika ludara. I zato se sklanjaš, odeš negde u selo, u planinu, u prirodu, što dalje od ljudi. Živiš kod cara. Nakon čišćenja creva sa metodom 1 litar vode, 1 ceđeni limun i kašika soli koju Mirolju preporučuje, dobio sam proljev. Da li je to dobar znak da se creva čisti? Pa na taj način to se ne preporučuje za ljude koji imaju srčnih problema i bubrežnih problema. Znači sa tim se creva čiste, ali ljudi koji imaju lenja creva, to im neće pomoći. Znači kad se popije taj litar slane vode, ono creva, čovjek kao da dobije dijareju ili proljev. Tu se creva, da kažemo, očiste. Kod nekih se to ne dešava ili neki imaju lenja creva. Onda mora da se koriste preparati na bazi sene, kao što je formula doktora Šulca koja se zove creva 1. Jako je bitno za zdravlje creva, ne samo biljna ishrana, nego i šetnja. Ljudi koji ne šetaju imaju problem sa crevima, koji su fizički neaktivni. Sale, super izgledaš. Mnogo si se popravio još što se vidi na prošlim intervjuima. Veliki pozdrav za tebe i doktora Miroljuba iz Amerike. Samo tako nastavite. Prijatelju, to loše vidiš, ovo je nova kamera, pa zato to tako izgleda. Inače, bio sam ja ovakav, nego loša kamera. Nego kamera, sad se kamera, nabili smo novu kameru, tako da zato Sale izgleda lepši i ja izgledam lepši. Hvala puno. A znaš kako u prirodi je lep? Nova lep. Kao slika. Kao slika. A na slici traktor. Šalim se. Hvala puno. Eto, drago nam je da u svakom pogledu napredujemo. Poštovani Saša, molim vas da pitate Miroljuba da li je čuo za Krupačko jezero u selu Krupac kod Pirota i da li će doći da ga obiđe? Pa, čini mi se da sam čuo, ali ne mogu da tvrdim. Nisam siguran. Čuo sam za neko jezero, ali da li je Krupačko, nisam siguran. Ali, ako postoji to Krupačko jezero, doći ću da ga obiđem, prijatelju, obavezno. Od malena imam problem sa cirkulacijom u stopalima i šakama. Pre par meseci sam išao na neku kontrolu i doktorica mi je ovako na prvi pogled rekla to nije ništa, ali ja smatram da to nije tako zato što je nekada stvarno nepodnošljivo. Dobro, sada skratimo kako da poboljšam cirkulaciju i koje su to navike koje pogoršavaju moje stanje. Trebaš da si fizički aktivan, prijatelju, a vrlo je moguće da imaš neko uključenje u kičmi, tako da praksa je pokazala kad se posti kiropraktičar koji obavi terapije, potrebne masaže kičme, da se problem rešava. Znam mnogo takvih slučajeva, znači posti kiropraktičara, budi fizički aktivan, zdravo živi, zdravo se hrani i problem će da se reši. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one najkadidasi. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća zauvek, to jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez Donja Crta Brand i Vitez Donja Crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061 300 4636. Evo, reklamiramo besplatno. Svaka čast i hvala što ste se javili.